izdvajamo interesovanje za nauku, mogao bih da kažem moje interesovanje za prirodne nauke generalno kao matematiku i fiziku, što se definitivno pojavilo otprilike kada sam krenuo u osnovnu školu, bio sam izložen širokom spektru predmeta i video sam da matematika i slični predmeti su bili predmeti u kojima mogu da uradim neki zadatak i mogu da budem koliko toliko siguran da sam došao do tačnog rešenja, što je meni bar tada poprilično odgovaralo. A sa druge strane možemo pričati o tome zašto sam se i kada zainteresovao za karijeru naučnika, što je poprilično suprotna priča zato što u nauci jako često nemamo ni tačna pitanja, a kamoli tačne odgovore, tako da sva ta korektnost koja me u početku privukla ka ovoj oblasti više praktično i ne postoji. Za nauku konkretno se interesovanje javilo kada sam završavao osnovne studije na univerzitetu i tada sam radio sa jednim jako entuzijastičnim profesorom koji je kasnije postao i moj mentor za doktorske studije, koji me je od našeg drugog projektnog sastanka ubeđivao da bi trebalo da se bavim istraživačkim radom, da bi to bilo dobro za mene. I tokom pola godine me u suštini ubeđivao da je pametnije za mene da preskočim master, da uzmem financije dok ih još ima. I potrefilo se u suštini lepo zato što sam završio osnovne studije, preskočio master, počeo doktorat sa tim financijama i upravo te godine je Britanija istupila iz Europske unije pa je postalo i daleko teže da se dobiju pare. Tako da, savršeno se poklopilo i sa te strane. Veštačka inteligencija je oblast koja je mnogim ljudima na neki način zagonetna i pomalo zbog naučne fantastike i filmova kojima smo izloženi, možemo često veštačku inteligenciju pripišemo sposobnosti koje joj ne pripadaju. Kako ja volim da definišem veštačku inteligenciju, to su problemi koje još uvek nismo sposobni da lepo rešimo programerski. Dakle, recimo u 40. i 50. godinama prošlog veka, ono što se nazivalo veštačkom inteligencijom, danas više ne zovemo veštačkom inteligencijom zato što smo uspeli na efikasan način da rešimo takve probleme. Recimo, ako želimo da nađemo najkraći put od tačke A do tačke B, to danas znamo da rešimo efikasno i za to nam više ne treba veštačka inteligencija, nego imamo efikasno rešenje. Danas takvi problemi predstavljaju prepoznavanje objekata u slikama, automatsko prepoznavanje i sinteza zvuka i slične stvari za koje ljudima deluju jako intuitivno. Ako vam ja pokažem recimo sliku jedne mačke ili psa, vi ćete odmah znati da mi kažete da gledate u mačku ili psa. Međutim, ako bih vas pitao kako ste vi zaključili da je ono u što gledate mačka ili pas, bilo bi vam jako teško da mi objasnite kako ste došli do tog rješenja. I još uvek, barem u računarskim naukama, nemamo neki efikasan, jasno definisan algoritam koji možemo da vidimo u neku sliku i kažemo ovo u što gledamo je pas ili mačka. I zbog toga taj problem trenutno spada u veštačku inteligenciju, to jest to su problemi koje znamo da ljudi umeju jako dobro da rade, ali nemamo predstavu o tome kako tačno to rade. Moj put u primene u biologiji i medicini ponajviše su bile najviše inspirisane delimično onim čime se moj mentor bavio, a delimično onim što je mene interesovalo pre nego što sam ušao u celu oblast veštačke inteligencije. Ja sam naime pre prelaska na mašinsko učenje dosta bio aktivan kao takmičarski programer. Išao sam i neka takmičenja, osvojio sam nekoliko medalja. I tu se u suštini, to je u suštini standardna teorijska računarska nauka i algoritmi i strukture podataka. Ispostavlja se da ta oblast ima velike primene u bioinformatici, u standardnim algoritmima koji se koriste recimo za analizu DNK sekvenci ili tako nekih sličnih problema. I to me je prvi put uvelo u tu oblast. Potrefilo se da je moj mentor doktorskih studija takođe vodio grupu za računarsku biologiju, tako da sam preko njega najviše dobio inspiraciju da se bavim takvim problemima, a i meni lično se činilo kao da su to oblasti u kojima mašinsko učenje može najdirektnije, kratkoročno da pomogne ljudima, zato što aktivna saznanja na ovom polju mogu direktno da se primene recimo u sintezu i proizvodnju novih lekova. Konkretno što se tiče mojih aktivnosti na ovom polju, angažovao sam se u raznoraznim radovima koji su imali primenu u biologiji ili medicini ili hemiji ili tako generalno tom spektru, od kojih ću sada navesti nekoliko koji su po meni najinteresantniji. Jedan rad kojim sam se bavio je predviđao kada uzimamo dva leka, koji će biti potencijalni neželjeni efekti ako uzimamo ta dva leka u isto vreme. Ovo je jako važan problem zato što lekova trenutno na tržištu imamo dosta i ne postoji prostor da se odradi dovoljno studija svih mogućih kombinacija lekova koje ljudi uzimaju i kako ti lekovi mogu da utiču
na ljudski sistem. A činjenica je, recimo u Americi postoje studije, da veliki procenat ljudi preko 65 godina uzima bar 4 ili 5 lekova odjednom. I te kombinacije lekova nikada nisu provereno ispitane i ne zna se kakve vrste uticaja mogu da imaju. Tako da korišćenje veštačke inteligencije možemo da poštedimo pravljenja svih tih kliničkih studija i možda da unapred predupredimo neke od tih neželjenih efekata pre nego što lek ikad izađe na tržište. Zatim, bavio sam se istraživanjem nad antitelima, koji su specijalna vrsta proteina koji imaju ulogu da se u našem organizmu vezuju za neku neželjenu supstancu, takozvani antigen, i da time signaliziraju imunom sistemu da tu supstancu unište. Naravno, ukoliko bismo mogli da uzmemo bilo koji antigen koji nas interesuje i sintetišemo efektivno antitelo za taj antigen, mi bismo efektivno rešili medicinu, zato što šta god želimo da odstranimo iz ljudskog organizma, recimo protein koji sintetiše koronavirus, mogli bismo da sintetišemo antitelo za taj protein i da efektivno neutrališemo tu supstancu. Naravno, sinteza antitela je dalje nešto što je kao generalan algoritam daleko u budućnosti, ali moja grupa je napravila neke prve korake ka razumevanju na koji način se antitela vezuju za antigene, korišćenjem tih računskih metoda koje precizno određuju tačno koji deo antitela je zapravo najvažniji u vezivanju za antigen i na koji način se vezuje. Zatim, da malo potpuno promenimo priču, imao sam priliku da radim praksu u Bell Labsu koji je tada posjedovala Nokia. I tada smo imali pristup jednom velikom skupu podataka od korisnika fitness aplikacije, znači aplikacije za aktivnosti, za praćenje kilaže, srčane aktivnosti i tako dalje. I zanimao nas jedan vrlo jednostavan zadatak, mislim na izgled vrlo jednostavan zadatak, na osnovu svih tih merenja koje su korisnici uneli u aplikaciji, želeli smo da previdimo kolika je šansa da će korisnici pogoditi njihovu ciljenu težinu, da li će uspeti da smršaju koliko žele, da li će uspeti da dobiju težine koliko žele. I ovo je generalno jako komplikovan problem jer mnogi podaci nedostaju, a ljudi, mislim, ljudska psihologija je jako teška da se predvidi i generalno ne možemo baš skroz predvidjeti kako će ljudi da se ponašaju u budućnosti. Sad, šta smo otkrili jeste da ne samo da možemo da napravimo relativno efikasan model koji predviđa da li će korisnici uspeti u ovom cilju, nego nam je taj model i otkrio da od svih parametara koje smo imali, trenutne težine, broj koraka u toku dana i parametri spavanja, smo otkrili da zapravo spavanje ima jako veliki uticaj na predviđanje našeg modela. Konkretno, modelu je bilo jako važno koliko nam je vremena potrebno da zaspemo. Što smo onda retroaktivno spojili sa nekim naučnim studijama koje su pokazale da ukoliko čovek ostaje duže budan noću pre nego što zaspe, veće su šanse da će uzeti neke grickalice noću i to je u suštini jedan od najvećih razloga zašto težina ne može da pada. Tako da smo na potpuno indirektan način potvrdili neke rezultate koji su već bili u istaknutim medicinskim žurnalima. I na samom kraju bih istakao moju nedavnu saradnju baš sa matematičkim fakultetom ovde u Beogradu, gde smo radili na problemu funkcije predviđanja funkcija proteina, gde smo samo na osnovu sekvence aminokiselina koje se nalaze u proteinu i načina na koje su povezane različite funkcije tih proteina koje želimo da predvidimo, uspeli da na pametan način iskoristimo strukturu u problemu i što je nedavno, pre samo par nedelja, prezentovano na jednoj od većih konferencija mašinskog učenja. Konferencije, pogotovo konferencije u mašinskom učenju, ne dobijaju dovoljno pažnje, o njima se ne priča dovoljno. Jer mnogi ljudi, kada sa njima pričate o tome šta je konferencija, će vam reći da je to prilika da se možda izlože neki posteri, neke prezentacije, da se informišemo o trenutnom, ajde da kažem, najnovijem istraživanju u nekoj konkretnoj oblasti. Tu i tamo se povedu neke diskusije, možda se napravi neka saradnja i to je to. Konferencije iz mašinskog učenja uopšte nisu takve. Ja sam prvi put imao priliku da iskusim u decembru 2017. u Long Beachu, Kaliforniji, kada sam išao na moju prvu veliku konferenciju, NeurIPS 2017. I na toj konferenciji sam ja video šta se zapravo desi sa jednom naučnom oblašću kada se za nju podosta zainteresuju industrijske sfere.
Ono što se dešava jeste da je toliki novac uložen u te konferencije mašinskog učenja, da tu pored akademika imate jako mnogo predstavnika industrijskog sektora, imate jako mnogo predstavnika start-up firmi koji žele da zaposle najbolje talente. I možda najvažnije od svega, imate jako veliko interesovanje. Znači, na ovim konferencijama danas se može, barem dok su još bile fizičke konferencije, se moglo videti 5 do 10.000 ljudi i karte za tu konferenciju se rasprodaju u roku od 15 minuta nakon što budu puštene u prodaju, što znači da je poama za tim kartama velika i da je jako veliko interesovanje. I kada ste na samoj konferenciji, osim onih standardnih događaja koji se na konferenciji uvek dešavaju, ove akademske konferencije iz mašinskog učenja imaju neke interesantne dodatke. Recimo, firme u želji da što više privuku kandidata da rade za njih, organizuju specijalne korporativne žurke na kraju svakog dana i firme se ponekad na neki način nadmeću u tome koja firma će da napravi najinteresantniju, najzanimljiviju žurku, ne bi li privukli što više ljudi da čuju o tome kako njihova firma konkretno radi. I na ovoj prvoj konferenciji na kojoj sam bio većoj, kompanija Intel, koja je inače jako poznata kao proizvođač hardvera, je napravila žurku na koju su uspeli da dovedu i repera Floridu. Znači, imali su usred akademske konferencije jednog poprilično poznatog repera koji im je držao efektivno koncert cele noći. A čak i ti događaji na kojima se gledaju posteri su danas potpuno drugačiji kao u poređenju sa mnogim drugim akademskim skupovima, zato što toliko mnogo ljudi želi da vidi te postere, da su na najskorijoj verziji Neuripsa koja je bila prošlog decembra u Vancouveru, toliko je ljudi u isto vreme želilo da uđe u prostorije sa posterima, da ne bi bilo rizika požarnih, su bukvalno obezbeđenje zgrade napravilo one trake i blokirali su nas da uđemo u prostoriju s posterima, dok dovoljan broj ljudi ne izađe. Što je po meni dosta onako izjednačilo akademske konferencije u mašinskom učenju sa nekim rock koncertom ili tako nečim, zato što jedino sam još na koncertima bio u poziciji da neko reguliše koliko ću i kako da se krećem, zbog rizika da ima previše ljudi. A u skorije vreme su sve ove konferencije postale jedna za drugom virtuelne, zbog koronavirusa, što je donelo neke velike boljitke, na primer naučnici iz država koje tradicionalno se ove konferencije održavaju u zapadnjačkim zemljama, za koje, recimo, istraživači iz Afrike ili sličnih zemalja imaju veliki problem da dobiju vize. I ovakva virtualizacija je omogućila daleko veću otvorenost konferencije, tako da sad imamo dosta raznovrsni spektar istraživača koji dolaze na te konferencije, ali sa druge strane postoje mnoge interesantne strane ovih događaja sa samog stanovišta organizacije koje komplikuju stvar, i to sam iskusio pre nekoliko nedelja kada sam organizovao jednu od radionica na drugoj najvećoj konferenciji mašinskog učenja, ICML. Na toj radionice su inače kao neke mini konferencije koje se zakače za veliku konferenciju i studiraju samo jednu podoblast mašinskog učenja, u našem slučaju mašinsko učenje nad grafovima. I ideja je da se tu manja grupa ljudi okupi koji su zainteresovani za neku konkretnu stvar i jedan ceo dan diskutuju samo o tome. Često se na tim radionicama steknu daleko bolje saradnje nego na samoj konferenciji jer je daleko fokusiranija grupa ljudi. I sad, većina tih radionica su male, znači imaju oko 20-30 prihvaćenih radova i ne toliko mnogo ljudi koji ih slušaju. I problem onda nastaje kada dođe naša radionica koja na mašinsko učenje na grafovima polako postaje jako velika oblast i mi smo imali 73 prihvaćena rada, što je skoro duplo veće od druge najveće radionice. I to je dovodilo do mnogih interesantnih organizacijalnih problema da se obezbedi da svakom posteru bude omogućeno da imaju svoju Zoom sesiju na kojoj će moći to da prezentuju svim ljudima i tako to. Tako da, bilo je jako stresno, jako komplikovano, ali na samom kraju možda zbog cijele te virtualizacije i utoliko više nagrađujuće. Doktorat je jedna neprikosnovena šansa da doktorski student izgrađuje kolaboracije koje imaju najviše smisla u tom momentu i da se uključi u istraživački rad u mnogobrojnim različitim sferama, što nakon dobijanja doktorata često ne bude toliko jednostavno. I moj mentor mi je tada dao jednu jako,
jednu jako važnu ideju, da je cela poenta doktorata da se širi mreža, to expand the network. Dakle, tokom doktorata sa što više različitih oblasti se upoznati, sa što više različitih istraživača sarađivati. I ovo je jako važno da bi se imali svi ti konteksti, zato što naša oblast pogotovo se toliko brzo kreće da za ne 10, nego recimo 5 godina, mnoge od ovih stvari o kojima diskutujemo sada verovatno više će biti davno zaboravljenje i zarašće trava preko njih. I tada će biti najvažnije koliko smo sposobni da se prilagodimo nečemu drugom, nego koliko smo postali eksperti za neku jako sitnu oblast. A konkretno, baš u tom smislu, tokom mojih doktorskih studija sam imao veliku sreću, zadovoljstvo i čast da radim sa velikim brojem jako talentovanih studenata, osnovnih kako i master studenata, unutar njihovih diplomskih radova i master radova, koji su na određene načine dalje produbljivali koncepte kojima sam se bavio. I meni je lično najveće zadovoljstvo bilo kada ti studenti na svojim radovima dobiju jako visoke ocene, kada ih departman pohvali, kada u suštini dobiju i više ocene na diplomskom nego što sam ja dobio kada sam bio student osnovnih studija. I možda čak i najvažnije, kada ti diplomski radovi završe kao objavljeni naučni radovi na prestižnim konferencijama. I dan danas, kada mnogi od tih studenta izgrađuju sopstvene karijere doktorskih studenata na nekim od najprestižnijih svetskih univerziteta u Cirihu, Cambridgeu, Oxfordu, Montrealu i da mi ponekad kažu da sam im ja dao to guranje da uđu u svet naučnika i pokazujem kako nauka može biti jako interesantna oblast, a ne samo softversko inženjerstvo. U skladu sa tim, nagrada koja mi najviše znači je nagrada koju sam dobio od Departmana za računarstvo Univerziteta Cambridge, takozvana Wiseman nagrada, koja se svake godine dodeljuje malom broju studenata doktorskih studija koji na pozitivan način utiču na razvoj departmana preko osnovnih obaveza koje njihov položaj donosi. U mom slučaju ovo je bilo superviziranje velikog broja studenata osnovnih i master studija za njihove projekte, koji su, po mišljenju mog departmana, uticale značajno na poboljšanje stanja i akademske uspešnosti samog departmana. Imao sam priliku tokom mog naučnog rada da učestvujem u izradi otprilike jedno 30-ak do sada radova na kojima sam bio potpisan, koji su bivali objavljivani ili u časopisima, ili na konferencijama, ili u radionicama, u zavisnosti od toga gde je već bilo najprikladnije. I ako bih morao da izdvojim neke radove na koje sam lično najponosniji, to bi recimo bio jedan rad koji sam napravio kada sam bio na praksi u Montrealu, Graph Attention Networks, odnosno grafovske mreže koje implementiraju pažnju, koji je rad koji je zapravo nastao iz jedne vrlo drugačije namene. Želeli smo da pravimo grafovske mreže koje mogu precizno da razumeju moždane podatke, znači moždane grafove. I zaključili smo da ono što je do tog momenta postojalo nije bilo baš najoptimalnije za ono čime smo hteli da se bavimo. I to nas je dovelo do toga da onako usput predložimo novi sloj za grafovske mreže. Ta oblast 2017. je još uvek bila u brzom pomaku i nastajanju, tako da je bilo dosta stvari koje su ostale da se otkriju. I ispostavilo se da je taj konkretan rad koji je nastao kada ja na početku nisam imao nikakva znanja u oblasti grafovskih mreža, niti neophodno u procesiranju moždanih podataka, završio na jednoj prestižnoj konferenciji. To je zapravo prvi rad koji sam objavio na većoj konferenciji. I nekako u narednim godinama, kako je oblast jačala, i taj rad je nekako eksplodirao i sada trenutno mislim da smo premašili 1770 citata, što uglavnom se ne dešava radovima u mašinskom učenju na tolikoj skali. Moj drugi najcitiraniji rad, koji je takođe nastao kada sam išao na jednu od mojih praksi u Montrealu, ono što je jako interesantno za taj rad jeste da je to rad koji je efektivno nastao od ideje do poslatog rada do kasnije, naravno, duže vremena do objavljivanja, ali od ideje do slanja rada prošlo je 6 nedelja samo. Dakle, mesec i po dana. I ono što se desilo
jeste da kada sam bio uključen u istraživački rad u grupi u Montrealu, u to isto vreme je počela da raste popularnost modela koji su radili takozvano nesupervizirano učenje na slikama. I pokazivalo se da možemo da naučimo sistem da bolje prepoznaje šta je na slikama ako mu ne kazujemo šta je na slici, nego ako obavezno imamo da je neka slika pas, da je neka slika mačka. Ono što je jako lepo u tim skupovima podataka gde nemamo tačno rešenje, jeste da ljudi ne moraju da direktno gledaju na gomilu slika i da ih označavaju, jer mi moramo da kažemo šta je to tačno na slici, nego možemo samo da uzmemo gomilu slika sa interneta i da ih damo modelu da nauči. To daje modelu pristup daleko većoj količini podataka. I to se ispostavilo, deluje jako dobro za slike. I dosta kvalitetnih rešenja za grafove su nastali kao adaptacija rešenja koje rade za slike. I ja sam u tom momentu dobio ideju da možemo da pretvorimo tu ideju za slike u ideju za grafove. I imali smo taman rok od 6 nedelja da to pošaljemo na konferenciju, tako da je to bio jedan maratonski sprint. Ali ono što je najinteresantnije u toj celoj priči je činjenica da usred razvijanja tog rada, nakon što smo relativno brzo smo dobili interesantne rezultate i, ajde da kažem, najbolje rezultate na nekim konkretnim skupovima podataka, ali slučajno sam malo promenio konfiguraciju u treningu modela. Postavio sam neku konstantu na nulu slučajno i ispostavilo se da ukoliko se model uopšte ne trenira, znači ukoliko mu ne dam nikakve podatke, nego samo stavim početne parametre na nešto nasumično i pustim ga da predviđa konačni rezultat, da je to imalo još bolje rezultate nego moj model. I mi smo tu otkrili sa jedne strane da nam je model na neki način bušan i da treniranje našim modelom ne pomaže konačnom rešenju, ali daleko važnije da svi rezultati koji su do tada objavljeni na tom skupu podataka zapravo nisu rezultati. Znači, sve što su ljudi do sada pokušavali tu da rade je gore nego da nisu ništa pokušali uopšte. Ono što bih imao da poručim, pogotovo našim mlađim talentima ili učenicima koje bi interesovala karijera u veštačkoj inteligenciji ili sličnim prirodnim naukama, jeste da nikada ne odustaju od onoga što ih interesuje, pogotovo ako zaista vole ono što rade, i da ne dopuste da ih neki manji neuspesi pokolebaju na tom putu, zato što, verujte mi, kada krenete da se bavite naukom, imat ćete neuspehe u jako velikim periodima i to opet neće uticati ni na što. Zato što kada dođe taj jedan pravi rezultat i ponovo vidite zašto volite ono čime se bavite, sav taj period neuspeha će biti vredan toga. A ukoliko se bavite nečim za što nemate pravo interesovanje, kao što rekao, pre ili kasnije to će da izazove neku vrstu problema. I zato sve najbolje, ostanite istrajni na vašem putu i ukoliko se desi da završite u veštačkoj inteligenciji, nadam se da ću vas posle ove korona krize videti uživo na nekoj konferenciji.